Dobroveče, dame i gospodo, građani i građanke, seljaci i seljenke. Ili bolje da kažem, kriptoseljaci i kriptoseljenke. Vi gledate novu epizodu emisije Nešto drugačije. Ja sam Hana Adrović, a moj večerašnji gost je profesionalni fotograf, dropshipper, osnivač brojnih uspešnih modnih brendova, konsultant nekih možda još uspešnijih i jedini čovek na ovim prostorima koji zna ama baš sve o NFT-evima i što je još mnogo važnije, ume to i lepo da vam objasni. Ukratko, ako biste se bavili onim što volite u životu i od toga zarađivali, bili biste moj večerašnji gost. Na stolici preko puta mene, odnosno zlatoj fotelji preko puta mene, sedi Aleksandar Gligorić. Aleksandre, dobroveče. Dobroveče. Aleksandre, kako si? Super, nakon ove najave koju sam ovako... E, super ti najava. Nešto si rekao što mi je zaparalo uši. Ako biste se bavili onim što biste voleli, vi biste bili ja, jel? Kada bi se bavili onim što vole, još zarađivali od toga, onda bi bili ti. Ukratko, ako se slažeš sa mnom, odnosno ako si saglasan sa mnom, ova emisija će biti jedan kratak kurs o tome kako da ne slušate ništa od onoga što vam motivacioni govornici na Instagramu i YouTube-u poručuju, da ipak zarađujete dobro. Sam dobro ovo rekla? Pa dobro si rekla, znaš, mislim, ti motivacioni govornici, meni lično, znaš kako skuvaju mi ovaj mozak, naprave neku vrstu špageta i to onih što se lepe jedne za druge, znaš. Oni što nisu al dente. Pa da, sve što nisu brandirane špagete, uglavnom skuvaju mi mozak, jebote, znaš, i totalno se pogubim u svom koordinatnom sistemu i ne mogu funkcionišati, znaš. I nikom ne preporučujem da sluša ta govna, jer, mislim, možeš samo se otruješ od toga i ništa drugo, kapiraš. Zašto? Možeš samo izgubiš kurs, jer, znaš, nisi na pravom kursu ako slušaš nekog drugog, slušaš sebe, čoveče. A kako izgleda da to slušati sebe? Pa vrlo prosto, slušaš sebe, u miru si sa sobom, razmišljaš, baviš sa sobom i onda u jednom momentu skapiraš šta hoćeš, šta nećeš. To nam je glavna tema večerašnjeg razgovora, ja bih to barem tako rekla. A to nam je glavna tema? Pa jedna od, ali ćemo se svakako dotaći toga čime si se ti sve bavio. Ja bih krenula od jednog pitanja koje se sigurno mota sada već po glavama naših radoznalih gledalaca, a ono glasi: who the fuck is Aleksandar Gligorić? Da, dobro pitanje. Pa znaš kako, ja sam ono, kako me ti vidiš ili kako me taj neko vidi, znaš. To sam ja, sve sam to ja. Ono što ja mislim o sebi bi zadržao za sebe, znaš, jer kao nekako mi nije pristojno da pričam samo o sebi, znaš, to mi je bez veze, kao who the fuck is Alex Gligorić? A ti si pristojan? Pa ja sam inače nepristojan, ali mislim nisam sa nešto heavy nepristojan, nisam ni đavo ni anđeo, znaš, svi smo negde tu na miks, jednog i drugog, jel? I pričali smo, svi imamo testosterona, estrogena, tako svi imamo dobrog i zlog u sebi, pa se smiju... Crnog i belog. Pa jeste, neko te vidi neko ovako, neko onako, ono što je kao meni dobra stvar. Ćale mi je davno rekao, znaš, ja sam sa sela i onda svi se znamo i onda kao, sine, kad ovi tvoje komšije, znaš, kad krenu te tapkovi po leđima, onda se zabrini, sigurno nešto ne radiš kako treba, znaš. Da. Kad krenu te hvale i kao, ej, ba dobar si ti, znaš, to je ono kao propast. Ali ajde da ti pomogam da krenemo iz početka. Polarizujem. Da krenemo iz početka. Znači, tvoja priča negde kreće od fotografije. Samo ti mene usmeravaj slobodan, pošto ja ono... Jel' tako? Tvoja priča kreće negde od fotografije, bavljanje fotografijom. Da li je to početak nekog tvog daljeg interesovanja i za modne brendove, i za dropshipping, i za sve što je usledilo? U stvari ne. Ne, to nije redosled. Koji je redosled? Pa redosled je, čak i business wise ili šta? Pričamo sad o poslu, da, jako interesantno. Čime si se ti sve bavio i čime se baviš? Prvo sam valjao knjige, razumeš? Da, to mi je kao bio prvi posao sa nekih 16-17 godina. Što kao moji nisu mogli ima priušte i to što sam ja sve hteo. Naprimjer, starke, koje su koštale 70 maraka. I onda sam konkretno zarađujem sam, valjao sam knjige. Što to znači valjao sam knjige? To znači kupiš građanski oglasnik, novine, nije postao internet, nisu postali mobilni telefoni, ja sam iz prošlog veka. Građanski oglasnik izlazi svaki četvrtak, bitno je rano da ga kupiš. Prelistaš ga i onda, znaš, ono, kao uvek nađeš nekog kom je umrla baba, tetka, ostavila mu gajbu i dođe, blene, one knjige, samo ih iznesi za džabe, znaš. I onda ja dođem kao damu 1000 dinara, kao sad, recimo, crvenu, odnesem Savi, u knjižaru Most i uzmem, recimo, 5 soma. I to je to, znači, to je neki prvi hesl koji sam radio u životu. Da bi, onda otišao u vojsku posle toga i sve ostalo. To je tako tada bilo, išlo sam u vojsku, moralo je da si... Pa znaš šta, ja bi to ponovo iskreno ti kažem, obavezno služenje vojnog roka, jer ja i dalje smatram da ljudi koji nisu služili vojni rok, tačnije pozivaju se na prigovor savesti, su u stvari pičke. Tako da, kao, da, mislim, to je moje mišljenje, znaš, I don't give a damn, da li se to nekom sviđa ili ne, ali definitivno sad imaš armiju malih, kako bi ti rekao, malih nesposobnjakovića koji su, koji kad su... Mislim, baš si bio blag sad kada si ovo rekao. Jesam bio blag? Pa da. Pa hoćeš blaž?
hoćeš da budemo oštri u stvari. Ja mislim da je to dovoljno, mislim da su se pronašli, možda čak i neki naši gledalci pa da nema ih uvedimo. Nema veze, možemo da diskutujemo o tome s njima. To je moje mišljenje i nemam problem da ga podelim, znaš, čak da diskutujemo o tome. Znaš, ja volim da diskutujem u stvari, znaš, to mi je kao... Elem, vratio sam se iz vojske, isto jedna jako romantična priča, i onda sam krenuo da valjam stvari od vrata do vrata, znači kinesko smeće. Imao si neki sistem prodaje, to ono kuc, dobar dan, wow, je danas... Što bi rekli, nogom u vrat. Baš tako da, i tu sam u stvari naučio sales. Tu sam naučio sales na ono baš jako težak način. Vrlo brzo sam se odvojio od svoje matične kompanije i napravio svoju. I da je pola radnika kao prešlo da radi kod mene, međutim imao sam taj peh, radili smo 2 godine super, imao sam taj peh da mi je knjigovođa imao, ne znam, nekih 80 godina. Inače, ne unište tipa. Evo ti jedan podatak, lika je zgazilo auto i vuklo ga pritom. On se, znači, uhvatio za onaj branik i vuklo ga je tako, ono, 20 metara i on je posle, ne znam, i ono, 2 meseca došao na posao. Uglavnom, ispostavlja se da to... Knjigovođa kako bi svako hteo. Tako je, da. Pa ne, baš zato što su mi zatvorili firmu jer nije vodio knjige kako treba, znaš. I to su isplaćao neke kazne i da, među vremena su ženio, dobio dete i onda sam krenuo da radim feš. Dolazimo do fashiona. Kako si došao na ideju da radiš fashion i ljudi ne znaju, ti si imao brojne uspešne brendove, imaš ih i dalje i konsultanci nekim brendovima. Pa više ne, znaš, ja bio sam, ali više ne bavim se time, stvarno ono bežim iz fashiona, ono koliko god mogu, razumeš, smučilo mi se sve. Kako je to izgledalo? Pa to je izgledalo lepo. Ja sam došao na ideju da napravim svoj prvi brand, tačnije label, pošto to nije naš, to je label, ti je ono brand u najavi, brand u pokušaju. Ali ja kao pokušao sam to da radim tako što sam vidio na desktopu, nekom saveru, vidio sam neku šargrepu. I kao jebote daj da ja to štampam na majicu sebi. On sviđa mi se kao da imam šargrepu na majici. I onda sam brand nazvao Care of Clothing i napravio čitav narativ iza toga, posle toga. Nasro, uslovno rečeno nešto, razumeš, iza te kao Care of, Care of and the Sticky, cela ta filozofija. Aj sad kao ne trošim puno vremena na to, uglavnom isprimalo se to dobro, to je kao bila neka skate priča, daske za skate, ne znam, i tu sam počeo sarađujem sa umetnicima, tad je bio onaj MySpace, pa Facebook je tek počinjao tada, prisutno od 2006. godine, tu sam napravio, znači, bukvalno porodio još 3 brenda, onda sam počeo da radim i konsultacije sa jednim japanskim brendom, pa sa jednim švedskim, pa sa jednim brendom sa Floride i tako i dalje i tako dalje. I te stvari su se prodavale širom svijeta, je li tako? Pa da, onda London, Tokio, New York, svuda, mislim, ali uglavnom zajedničko sve te brendove da su ih prodavali ti nezavisni butici, independent. Pa tako sam imao, ne znam, priliku da pričam sa Jeremijom, osnivačem Suprema, ili ne znam, i ja, da sarađujem, posredno sa Virgilom Eblohom ili neposredno sa tim nekim umetnicima i to je to. I to mi je baš onako čast i zadovoljstvo. To uvek volim onako da spomenem kad pričam o svom pedigreju. I kada pričamo sad o tom hustlingu, je li to isto bio hustle? Da li je od toga moglo da se zaradi? Pa da, ja sam super zarađivao od toga. Mislim, definitivno iznad proseka. Znači, mnogo iznad proseka. I radio sam, da li bio baš hustle? Ja sam ustao 7 ujutru, lezo, legao. Legao. Da, viš da ostavlja to posledice. Išao na spavanje? Da, ostavilo je posledice. Išao na spavanje u 12 i tako dalje. A i vojska malo ostavila posledice. Zove momke ovde. I tako da, znaš, sve okej. I što, znaš, kao, radio sam, haslovo, skupljao neku, jako dosadan posao u suštini, znaš. Onda je jako dosadan posao, ako je radiš sam. Ako se baviš samo kreativnim delom, onda je super, znaš, kao, to je onda, znaš, još ako možeš da zaradiš 1, 2, 5 od toga, to je još bolje. Međutim, znaš, moda je, kako ti kažem, specifična, fashion je specifičan, nič. I, stvarno, znači, je bitno da si tamo negde, mislim, znaš, ja sam 1000 puta, čuo, ne znam, da si ti ovde na Manhattanu, ili Bobby Hangarts, kad mi je rekao da si u LA-u, rekao, brate, nisam u LA-u, ja sam u Sirigu, razumeš. A kako onda radiš, ne znam, sa Dalekom ili sa Murakamijem? Pa rekao, radim, pitao sam ih. Znaš, kao, ko pita, ne skita. Treba pitati, da, nikad ne znate kakav odgovor. Pa ja nemam problem i dan danas da pitam. A treba i znati, takođe. Pa, znaš, kao, to je, joj, meni je neko izvalio neku reč, neki anglicizam. Imaš kao dobar outreach, je. Ja kao, da, važi, super. Outreach? Da, kao što je outreach. Čak ima i kurs o outreachu, znaš. Ima kurs danas za svašta jebati, to je ono što me fascinira isto, znaš, da su ljudi jebati, će biti kurs ono uskoro kao
nekako da dišeš ili da pojedeš kiflu s jogurtom. Verovatno će biti. Evo, ja ću napraviti. Doći ćemo i do toga. Da, aj, može. To je dobro, to je dobra ideja. A mnogi ljudi ne znaju kako da jedu kiflu s jogurtom. Ako ćemo sada da pričamo, to ulazimo umače, u detalje. Razumeš, to se umače. Da. A, i kako si, kada si počeo da se baviš dropshippingom? To, ti si počeo da se baviš time pre nego što je... Ja sam mislio rećeš drogom. Jebate, ono, pre nego što je uopšte ta terminologija ustanovljena, ali tako? Ti si pa, znaš, ja sam počeo da se bavim u stvari... taj fashion je sad bio dropshipping. To se ništa nije proizvodilo ovdje. Ja sam vrlo brzo skapirao neke, možda prve dve, tri kolekcije sam napravio. Ovaj. Prvo mi je trebalo 100 godina da skapiram kako fashion funkcioniše, znaš, on ima neki svoj ovaj ritam. A to je ono fazom da se sada prodaje u stvari, recimo, jesen, zima, sledeće godine. Ti sve to treba da imaš spremno. Ne, ja sam kao spremio jesen, zimu ove godine kao, ej čoveče, ono, kao mali dječaš, ono, znaš šta priča. Ovaj, i onda sam skapirao sve te mehanizme, uglavnom da, ja sam se bavio dropshippingom pre nego što se to zvalo tako. Uh-huh. I dalje se bavim dropshippingom, ali neki drugi nič totalno, znaš. Uh-huh. I ovaj, da, uspevao sam nekako da menadžujem sve to, od bildovanja te email liste preko ono kreativnog dela koji je u stvari ono kao jedino što ja voleo da radim u celom to ovaj, procesu i ovaj, preko ono, ne znam, suplajera, dobavljača iz Kine, Indije i Bangladeša, znaš ono, pa te jedan zove na svadbu sa slonovima i tako dalje. Znaš, uglavnom bilo... Što to zove na svadbu? Da, kao sa slonovima i to. Naravno nisi se pojavio. Ali kao, znaš, kao, bit će 8 slonova, što je nešto, neka specijalna čast tamo i šta god. Ovo, i uglavnom, da, sve sam kreativnog dela u fashionu. Šta si mi pitalo uopšte? Dropshipping. Da, dropshipping. Pa tad sam se bavio dropshippingu, ja bavim se što. Baviš se i dan danas. I ovaj, tu negde sad moramo da pomenemo brand koji si razvio, to je Frenchy World, da, tako? Da. To je oprema za vlasnike pasa i za pse. Tako je. Tako, konkretno Frenchy, francuske buldoge. I ti si zaista uspešan sa tim biznisom. Da li je istina da su neke od hollywoodskih zvezda kupile preko tebe svoje francuske buldoge? Jeste, istina. Ko je kupio? Pa ne znam, Leonardo DiCaprio, Reese Witherspoon, jebimo li, čekaj se sad. Forest Whitaker mi je recimo super lik, da, on, ne znam, ovi, Beckhamovi, tako. I kako si došao na ideju time da se baviš? Pa isto spontano, kao i sve ostalo, znaš, od kako sam vidio onom Nušar Grepu na onom screensaveru, tako sam isto otišao na izložbu pasa, pa se baš bavio fashionom, to je neka 2010. godina. Ovo je sad kao skoko, znači od 4 godine. Odem na izložbu pasa, jer ceo život sam negde, znaš, ono, imao psa ono, na selu i tu u dvorištu i u tom momentu nisam imao psa, imao sam dva klinca od kojih je stariji poželeo, što je jako slično, by the way, ja kad napravim tu paralelu, znaš, ljudi se obično zgroze ili tako nešto, a stvarno imati ljubimca i dete je vrlo slično, znaš. Nešto manja odgovornost za ljubimca, a nešto veće za dete, ali je stvarno slično, mislim, ono, no bullshit, ne zajebam se, ono, been there, done that. Uglavnom, odem na izložbu pasa, ja kupim bordušku. Kao nepopularno mišljenje, broj 5 već u ovoj emisiji, ali nastavljamo. Aha, ma dobro, da, koga jebe. Uglavnom, znači, otišao sam na izložbu pasa, gde se mali oduševio bordoškom dogom. Nekom, to, ko ne zna, to su psi od 100 kilograma i onako, deluju jako opasno. I rekao, tata, kupi mi. Da, kupi mi ovoga, znaš, nekog odraslog. Ja kao, ono, majmu, naravno, priđem i kao, je li ovaj pas na prodaju, odrastao pas? Kao, nije, ali imate tamo štenice, blat, ruću, uglavnom, kupim psa. I u nekom momentu, ženka, Lara se zvala, i u nekom momentu se ta Lara volela sa jednim muškim psom i dobili smo štenice, dobio sam 12 štenice, znaš. I nisam znao što da radim s njima, znaš, što bili su mi prelepi, onako kao neki mali, oni bukvalno štene bordoške doge, ako ne znam, neki iz Google, izgleda kao mali medved jebeni, ono. I prelepi su, znaš, i ja kao šta da radim, već mi ono, znaš, kao jedu dva džaka granula dnevno, mislim, ono, isto to i prerađuju, razumeš, i za njima mora se čisti i sve ostalo, kao i za detecom, i da. I uglavnom, ja rekao, ajde ih ono prodam, znaš, i onda su kao, vidio sam da se oni ovde prodaju za neke, ne znam, 400-500 evra, što je meni bilo kao, a preko kao za dva soma. Mm-hmm. Ja rekao, daj da ih oglasim preko i prodam ih, recimo, u roku od dve nedelje, 12 štenaca po dva soma, to je onda, kao 24 soma eura bilo tada. Kao jebote, meni je ovo kao, ja u fashionu ne zarađujem ovo liku i onda kao fuck the fashion, daj da radim nešto sa psima. I da, tako sam počeo sa psima da se bavim opet spontano, znaš, ono kao... A zašto baš francuski bulldozi? Pa prvo je bilo bordaško doga, znaš. Aha. I onda sam kao imao te bordaške doge, živeo od toga neko vreme, jedno dve godine, i onda sam skapirao da da mi ne ide taj uzgoj pasa, znaš, jer bilo mi je emotivno teško da se razvojim od njih, ono druga stvar smrde,
Znaš, ono, mislim, štenci, evo, to moraš kupati svaki dan. I sad kupaj svaki dan. Ne možemo napravimo sa decom paralelu. Možemo. Deca isto smrde kad se dođu s treninga i sve s tim da njih, možda kažeš, idi pa se istuširaj, znaš. Ali opet to možda te ne posluša. Ovo, da, ovo, ali sad, znaš, kad ubaciš ono i opereš, znaš da si ga oprao, valjde. Ja to baš dobro perem. I, temelj. Ovo, ne zajebam, sve što radim, radim temelj. Ovo, i uglavnom, gde sam stao, dakle, Frenchija. I vidim da su oni kao najskuplji, najpopularniji. A kao, postoje retke boje Frenchija koji, kao, za koje ne možeš da dobiješ pedigre, ali su duplo skuplje od ovih. I kao, koje su to boje? Pa to su neke, ajde, prvo je bila ta kao blue. Aha. Blue je najčešća retka boja. To je kao sivi Frenchi sa plavim očima. Da, da. Uh-huh. E, to je to. Ne mora da ima plave oči su bonus. To ti je još dva, aha, Soma na četiri. Aha. Tada, aha. Pričamo o tom vremenu, sad je to dosta jeftinije i sve. Ali kao imao si ono United Colors Benetton, bukvalno znači ono svake godine izađe neka boja, jer su ovaj, da, naši komšije Mađari su inače ovaj... Brideri. A oni su najpoznatiji brideri na svetu, oni su napravili retke boje, ono ukrštajući Frenchije sa koje kakvim rasama i šta ja znam, i to i dalje izgleda kao Frenchie, sad imaš fluffy Frenchie, mislim ono Frenchie. Da, to sam videla. Da, hit totalan. I ovaj, dan danas šalju, ono kao, evo danas mi jedna žena, mogu ti pokažem, poslala poruku na WhatsApp, pošto kupiš kao pse. Ja sam uglavnom otišao u Mađarsku, uradio ono, ovaj, my research i dogovorio se sa četiri bridera da otkupim njihovu godišnju proizvodnju, onda sam dropshipovao pse. Dropshipovao si pse? Tako je, znači ja te pse nisam ni video nikad, ni, ono, ništa, samo kao oni mi pošalju, ja sam ih obučio kako da ufotkaju pse. Tu dolazi fotografija negde. Već sam tad mogao da obučavam, kao bio sam OG fotograf. I obučio sam kako da ih ufotkaju, da izgledaju jednostavno drugačije i bolje od konkurencije. To proslavim, naravno, svojim kupcima. Imao sam listu čekanja, znaš, ono, u jednom momentu sam radio intervju s ljudima. To je došlo do takvog proseravanja, znaš, ono da... Kao da ti biraš kome ćeš da prodaš psa. Ne, ja sam imao, tako je, znači imao sam waiting list, pa onda dođeš na intervju, pa onda potpisuješ klauzulu u slučaju razvoda kome pripada pas. Znaš, ono, baš su se izdrkavao po ljudima i zarađivao pare. I to mi je tako, ono, mislim, ta uloga mi baš dobro stoji. I kao pišem po narodu i zarađujem lovu, razumeš. Što da ne, mislim, svako ko dobro piše po narodu zarađuje lovu. Ja sam rekla sada, evo, mislim, na početku gledaocima da će ovo biti sve osim standardna, ono, priča motivaciona, kako da napravite novac. Dakle, dolazimo do toga, ljudi su kupovali na osnovu fotografije tog psa ili videa, je li tako? Nisu ga ni videli uživo tako i to je bilo skroz okej. Okay. To je bilo skroz okej. I to i dalje skroz okej. Okay. Pa, šta ja znam, nekome je okej, ja to više ne radim. Da. Znaš, mislim, odavno ja to već ne radim, jer ovaj, to mi se smučilo u jednom momentu, znaš. Dosadilo mi je prvo, znaš, eto sam imao baš onako jedan, ono, jako lepu, u stvari, financijsku injekciju, razumeš, za dalje. I onda sam ono kao u fazonu, ono, počeo da razmišljam ono o miru i ljubavi, što kaže Rambo Amadeus, razumeš, kada i to. Kada pređeš da, kao mislica, onda želim o miru u svetu i to, te priče, pričamo o prognozi. Znaš, zaradio sam dovoljno novca da mogu da kao radim nešto drugo. Ne znam šta sam počeo, pa da, pa pokrenuo sam Instagram account u ovaj 2012. ili tako nešto. Frenchie World, da. Koji sada ima skoro milion pratilaca. Evo, ljudi ni ne znaju recimo da to vodi neko iz Srbije. Mnogi moji prijatelji s kojima sam razgovarala o tome prate taj nalog i šeruju mi neke fotografije, nemaju pojma da ti stojiš da. Iza toga. Ne samo iza tog accounta, nego iza svakog većeg Frenchie accounta, da kažemo accounta koji se bavi francuskim bulozima, stojim ja ili neko moj. Da, sve se dropshipuje? Sve se dropshipuje, da, bukvalno sve. I, ovaj, ali je interesantno da ljudi stvarno hoće da kupe od Frenchie World, znaš, i ono, i kao znaju iz AliExpress i sve, ali kao kupe od mene. I to je to. Da, imaju više poverenja. Pa da, to je to, to je kao, znaš, ono, imaš poverenja u brand jednostavno, to je nešto što sam gradio i kao, i jako interesantna stvar za brand, ovaj, nedavno sam pričao s Istokom oko toga da napravimo kurs o brendiranju. Ono, meni je pun naš kurseva, ne mogu više, ono, radim je ovih 40 sati me iscrpilo. U suštini ti kao nemaš ovaj formulu kako se pravi brend. Imaš samo neke ono, case studies, znaš koje možeš da, ali ne možeš da ih primjeniš, ne možeš, teško je to ponoviti. Znaš. A postoji formula? Pa postoji ako imaš talenta, kao što ja imam, pa evo, znaš, ja sam bio isto zona, stvarno, ako ja to mogu, to može svako. Zajebi ne može, znači ono... A što to znači ako ti možeš, može svako? Pa ja sam bio, znači ono, propagirao da šta god sam ja nešto uradio ili uslovno rečeno napravio neki uspeh u nekoj, ono, ja sam stvarno bio ubeđen i ono, ja uvek iskreno pričam, znaš, trudim se da pričam iskreno. I ovaj, bio sam u fazonu, ako ja to mogu, stvarno svako može, razumeš, ono, bilo ko. U stvari ne može, znaš, ovaj, eto, ne može svako da napravi brend. To je definitivno i sigurno.
ovo je tako da ne zavaravajte se, zajebite to. Ako vam ne ide, budite šta god mesari ili, znači, treba nam mesara, treba nam radnika. Nađite nešto u čemu ste dobri. Tako je, u čemu ste dobri, šta volite da radite i onda kao nećete raditi nijedan dan do kraja života. Ali za koga se onda prave kursevi? Uopšte, za ljude koji misle da mogu, pa vide da ne mogu, ili za one koji stvarno misle da mogu? Pravo da ti kažem, ja od ovih, pa recimo imamo blizu 1000 pravotih kurseva. Ajde da samo kažemo o čemu se radi. Dakle, Alek i Istok Pavlović imaju kurs Goats of NFT, gde možete saznati apsolutno sve, na vrlo jednostavan način, što je najveći izazov trenutno objasniti o čemu se tu radi i kako uopšte možete da u tom svetu funkcionišete, zarađujete novac. Oni su uzeli taj pristup učenik-đak, odnosno učenik-profesor, u tom kursu zapravo... A naivni zapravo, subjekat, znaš. Naivni subjekat, tako Istok je naivni subjekat. Gde, u stvari, Alek objašnjava Istoku koji kao koji zapravo nije znao ništa pre nego što ste krenuli da snimite o tome. To je sva fora sa kursom, znaš. Što mi ono ne biflamo nešto što smo naučili na pamet, nego ja krenem, znaš, da pričam i raspričam se i odem u neku sasvim, ono, uhvatim neku ono vertikalu i to je to, ili horizontalu, i onda mi Istok ono, znaš, ono, vrati na put i pita me ono što bi me pitao bilo koliko stvarno ne zna ništa o NFT-u. I zato je taj kurs tako dobar i pa mogu reći... Pa, ako si Istok uspeo da objasniš kao onda... Pa ne, drugi kontekst, na pozdrav za brate. Pozdrav za Istoka. I šta kažeš, imate 1000 polaznika za sada? Pa, blizu 1000, da, i evo baš ovih dana puštamo kurs i globalno. Ja očekujem bar 10 puta toliko, tako da da. Biće lepo, biće veselo. Biće puno para na kraju krajeva. Znaš, nekom je u prošlom, to je čak otišlo viralno, u nekom podcastu pitao kao, pa dobro, ako već zarađaš pare kao, od NFT-a, ono kao, što praviš kurs, pa da zaradim još više para. Mislim. I vrlo prosto, ja pravim kurs, znaš, ono, najluđe mi je ono, najluđe su mi ti likovi što kao prave kurs da opismene ovaj naš, ne polupismeni plebs, razumeš, ne bre, svi prave kurse da zarade pare, bre. Pusti tu priču, razumeš, evo i ja sam jedan od njih i nemam problem to da podelim s ljudima, razumeš. I ljudi su tu prepoznali taj no bullshit i valjda zato i kupuju kurse, znaš. Ili ovi što su se nešto izvređali, znaš. Ali ima nezadovoljnih polaznika? Bilo neko ko je vratio? Imali smo dva refunda, od toga je, ukupno dva, od toga je jedan lik se javio posle nedelju dana i rekao, ej, ja stvarno nemam vremena za ovo, ali okej, da mi napraviš refund, a drugi je jedan momak koji je maloletan, kojem je mama uplatila kurs i rekao je nešto moje mami fali para, ali možeš da napraviš refund, ja sam rekao, naravno mogu, to su dva. To je to. Svi ostali su zadovoljni. Pa, koliko ja znam, happy, znaš, i uvek kad ih pitam za neko mišljenje i ono kao ispucajte to javno, ja stvarno, ono, ja se ne palim ni na pohvale ni na kritike, ono, furam neku svoju priču, ali više volim čujem konstruktivnu kritiku, razumeš, jer tu u stvari može, ajde da improvuje neki proizvod ili u ovom slučaju kurs, to je isto proizvod, samo digitalni, ali ja tu nisam naišao na kritike, znaš, tako da, neću da kažem da je kurs savršen, jer ništa i niko nije savršen, ali, poradili smo dobru stvar, ja sam baš zadovoljan, eto. A koliko je, odnosno šta je stvar koju moraš da radiš ako ćeš da se baviš NFT-ima? Jedna, da bi mogla da izabereš jednu stvar koju zapravo moraš da prođeš i šta je nešto što nikako ne smiješ da radiš ako se baviš NFT-ima? Da, pa to su, pa, dobro je pitanje. Šta moraš da radiš? Moraš da pratiš metu. Meta je u stvari trend. U NFT-u kad kažemo meta, to znači trend. Moraš da pratiš metu koja se menja nekad na dnevnom nivou, nekad na nedeljnom, ali na nedeljnom svakako u stvari, znači treba budeš u toku, a ono što nikako ne smeš da radiš ni u jednom biznisu, pa pogotovo ne u NFT-u, je da pristupaš emotivno. Znaš, to je i dalje tamo neko pače sličice i onda se ljudi se vežu. Ja znam ljude koji će, znaš, jako je bitan i kontekst, ja stalno učim ljude da slušaju dobre savete od pametnih ljudi koji su dugo u NFT-u, duže od mene, ali isto tako i da slušaju kontekst iz kog taj tweet recimo dolazi, pošto sve stvari u NFT-u se dešavaju na Discordu i Twitteru, ništa Instagram i to je propala priča. Web3, objasnit ću ti posle šta je Web3 ako hoćeš i blockchain i NFT, nebitno. Uglavnom, znači, jako je bitan kontekst, ako imaš jednog pranksija koji je NFT veil je neko ko troši puno i tako dalje, i baca ove etere kao konfete, znaš. Ako on nešto tweetuje, ja sam kupio, ili ti saznaš preko nekog alata da je on kupio, ne znam, 50 NFT-ova iz te kolekcije, ne mora znači da i ti treba to da kupiš. Jer njegov kontekst je drugačiji, ti možda imaš ono $200, on ima ono
200 miliona, znaš. To je jedna stvar. Druga stvar, imaš ljude koji će da umru s tim NFT-ima. Znaš, ono kao emotivno se vežu. Na konto ove priče od malo pre. I kao, eto, meni se sviđa taj art, ja sam ga negde uramio i to je to. Ne interesuje me više ni cena i kao, to je sad flex malo i status i simbol i sve ostalo. Ovaj, novi flex je kao u stvari NFT, da. E, to je nešto što ljude, ja mislim, najviše zanimaš. Dokle je flex, a odakle počinje zaista prava priča i zarada? Pa, to je do tebe. Ako može i flex i zarada u isto vreme, ja sam za. To je win-win, mislim. Znaš, kao, ono, radiš na kao nešto cool. Stvarno jeste cool, mislim. Ima tu gomila smeća, kao i u svakom poslu, ali, ovaj, imaš gomilu cool umetnika s kojima se kao i upoznaš i družiš i ne znam, nije, Evo ti ćeš sad imati saradnju sa Aršamom, je li tako? To je nešto što su ljudi koji te prate na Instagramu. Ne, imam, već da li... imam. Već imaš saradnju s njim. Imam, moj studio mu radi deo njegovog VIP Metaverse, znači, da, bit će Metaverse. Ko nađe što je Metaverse, to je kao, ajde da kažemo, veštački svet ili veštački grad ili tako dalje. Da, stvarno neću da mistifikujem nešto što je ono što svako može da razume. Mi mu radimo deo, taj neki eksterijer i tako, buildujemo neke, radimo mu manual work, ali eto, radimo s njim kao pa... Kao, eto, mi ste neki neimari tog grada. Recimo, da. Uh-huh. Mi smo oni, ovi, workeri, bauštelci. Bauštelci u metaversu. Hajde da vidimo šta su te ljudi pitali na Instagramu. Stiglo je dosta pitanja. Ajde. Da vidimo malo sad, pa ćemo i oko tih pitanja malo da razgovaramo. Okay. Ima nekih konkretnih i ono, vrlo, da kažemo, NFT orijentisanih pitanja, a ima i nekih ljudskih životnih pitanja. A ima i životnih. Tako je, ima. Da vidimo, Marko Mil te pita, procena cene Mimlenda posle minta. Ne znam ni šta to znači, ali da sam odladala kurs, verovatno bi znala. Ba ne bi, Mimlend je, možda i bi. Mimlend je projekat od 9GAG-a. Da, official projekat, izbacili su sada, pa obzirom da im je kao taj pre-projekat Potatoes Floor na negde 1.3 super se drži u ovom bear marketu, ko razume shvatit će, a mogu i da rašlanim na proste činioce. Pa moja procena 3, 4, 5 etera u bear marketu. Uh-huh. Znači u bull marketu verovatno puta 5. Uh-huh. Ko je razumeo, razumeo je, a Marko Mil verovatno jeste pošto je postavio to pitanje. Pozdrav za Marka. Pozdrav za Marka. Ralević, Donja Crta V pita. Iskreno, najviše me zanima da li neko ko je u školi sa 60 godina kao ja može da napravi pare? Može. Kako? Pa evo, ja sam prodavao knjige, mislim. On može da prodaje NFT-eve. Može da prodaje NFT-eve? Tako što ih kupi pa proda, mislim. Evo, treba da mu objasnim sa ceo kurs ili šta. Ne, on treba da zapravo posluša kurs. A to? E, vidi, ako nemaš kinte... Kako može da posluša kurs? Pa može da kupi kurs, mislim. Može da plati kurs. Gde treba da ode? Treba da ode na godsofnft.com i da proplati $350. I evo daću mu discount kod. U stvari, evo daću svima. Alec Goat je ono 20%. Alec Goat. Ali imate još bolji deal sa njom, tako da, da. Imate deal i sa mnom, ali da to kažemo. NSTDRGCJ vam donosi discount kod od koliko? $100. Od $100. Tako da ako preko mene poručite ovaj kurs, dobit ćete popust od $100, što vam izađe 247 dolara, pošto je inače 347 da, razlika matematika, da. Dakle, dobijate popust od $100 ako preko mog discount koda na NSTDRGCJ poručite svoj Goats of NFT kurs. Tako je. Ok, idemo dalje. Izvini sam, ako nema para za kurs, neka mi piše na Instagram, ja bukvalno odgovaram svima. Znaš, imam tu, to je prokletstvo. Znaš, ne mogu da ne odgovorim nekom, jer ako je neko ono me pita, ej, gde si, brate, kako si, na to ne odgovorim. Ili neke budalaštine. Ali ako me neko pita stvarno vezano za NFT, ono, ja odgovaram svima. Bez zajebancije. Vreme je stvarno zajeban, resurs je jako vredan, ali odgovoram svima. Znači, ako nema novca da kupi kurs, može da ti se javi? Možda mi se javi, ja ću ga uputiti šta da prati, šta da gleda, ono, čisto da uštedi malo vremena, znaš, da ne izgubi ono 6 mjeseci kao ja. Eto, čuli ste, možete da pišete Aleku, Alek Goatsov NFT. Alek Goat. Alek Goat. Alek Goat na Instagramu. Tako. Koga ne prati, neka zaprati. Alek Goat. Elektrokez te pita kako najbrže stići do Siriga? To mi je ortak iz osnovne škole. Znam kako to Siriga. Besik je. Znaš ti dobro kako se dolazi. Pitate zato što ti u stvari živiš u Sirigu, to nismo rekli. Da, ja živim u Sirigu. Da. Kao vrlo bitna informacija. Kao vrlo bitna informacija. Samo sam i odrastao i sve. I nisi se odatle pomerio? Pa, ja pomerao sam se, ono, da, letovanje, zimovanje. A zašto živiš tamo? Kao možeš da živiš vratno bilo gde? Pa mogu da živim bilo gde. Pa, znaš, to mi se sviđa. Imam dva klinca koji žive sa mnom. Ja sam samohrani otac, sam ih hranim, razumeš, ono, kašikom. Da, i u igrašku. Znaš, samohrani.
jedan. Da, da, to je baš reč koja izaziva single onako... Single dad je bolje. Jednu težinu i sažaljenje. Ma, meni je izaziva mučninu, razumeš, i želudačni refluks, ali da, sam ohrano, jebate, mislim, znaš, zajebine te priče, kao da smo ono, crnom periodu jugoslovenskog filma, znaš kao. Da, da. Elem, da, živim u Sirigu, pa znaš kako ja smatram, ja valjda polazim od sebe. Verujem da sam negde dobro ispao, kako sam mogao da ispadnem, razumeš, pa će i moji klijenci tako dobro da ispadnu, živeći na selu i ne znam, nekako mogu da ih pustim, ja to na bajse, evo, mlađi mi je rekao, došli su danas od mame, kao, jel mogu na pecanje, ma možeš, desi ti, ja sam u Beogradu, znaš, odem i iđuš, mater. Nema veze. Znači, zbog dece, uglavnom, je to sad tvoja odluka? Pa ne samo zbog njih, i zbog mene. I zbog sada? Da, da ne ispadne da se jedan sad nešto kao žrtvujem i to. Ne, i zbog mene, ali imam neke planove da živim na bliskoj budućnosti, na relaciji, ne znam, neka egzotična destinacija Sirige. Evo, samo da vratimo Minđošu, dok pričamo o egzotičnim destinacijama i Sirigu. Aca Alex NFT pita, kada će Goats of NFT da izbaci svoju NFT kolekciju? Uskoro. Znači, to čekam. Da, radi se o tome, pa oni znaju. On spravi blesak sad. Ne, spraviš blesak. Dobro, nije bitno, možda je dobro da kažemo ipak, da čuju i drugi ljudi. Dobro, ali ovo je upućeno Aci. Pa da, ide neka Genesis kolekcija, kad kažem Genesis, to znači jako, jako mali supply sa jako velikim utility. Ok. Momče i Londoncrta Milivojević kaže, zašto vara ljude, pitanje za tebe, zašto vara ljude i kad će da mi dođe 500 evra za projekat da je prevario mnoge? Ovako, kad bi se javi na evo, 064-47-995-47, neka me okrene sad ovog momenta ili kad god, mislim, da se ovo bude emitovalo, da, pa da vi kaže da sam ja to prevario, pošto ja ne znam. Momčilo, dobio si sad priliku da se izjasniš. Idemo dalje, pungas.magazin pita kada stiže BMW od 100.000 evra? Pa ne volim BMW, on me savjetovao, by the way, da kupim, hoću menjati mašinu, pa kao da kupim BMW, ja sam više ono Porsche čovjek, Hank Moody. S AliExpress i Siri za siromaštvo. Dobro. Cartoons.rs kaže, šta se dešava ako posjedujemo neki NFT, hoćemo da ga prodamo, a nema kupaca za isti? Pa onda nisi kupio NFT koji treba da kupiš. Vrlo prosto. Zato služi kurs, znaš, da odvojimo žito od kukolja i da te naučiš šta možeš da kupiš, šta je to što će da opstane i što će biti što će imati vrednost u tržištu. Jer 99% NFT projekata propadne i njihova vrednost dođe na nulu. Da. I ako, znači, ukucaš kod na stdrgci i poručiš svoj kurs, dobit ćeš ga sa 100 dolara popusta. Tako je. Da, eto, možeš da saznaš... I offer me lifetime, da. Biće tako neko je, vreme. Bit će ograničeno, obavestit ćemo već, moji gledalci. Zoran Stojanović 01 te pita, da li si vratio svog majmuna? Sad ovo bi imalo mnogo, bilo bi mnogo smešnije da zaista znamo da ne misli čovjek na NFT. Da, bilo bi smešno da nije, u stvari smešno i dalje, da, ja sam izgubio, skemovali su me za majmona koji je tad vredeo 50 soma dolara i desilo se, ajde kao ja znam neke hakere, čoveka koji je izbušio sajt islamske vlade i tako dalje, mislim znam da se zove Mr. Pascal, ne znam ništa više o njemu, koji je iskopao te informacije o toj nekoj grupi koja je skemovala ljude, jedan dečko je tu iz Crne Gore, pa sam postoje par telefonskih poziva, dobio deo novca nazad, deo sam uprostio. Znači, ima u Crnoj Gori je deo te ekipe. To su oni Pink Panteri, samo u NFT svijetu. Pa da, ovi zarađuju opasno, mnogo je skemova. Evo sad je dečko ostao bez Bored Ape-a koji vredi, jer je 300-400 soma sad u Bored Ape-a. Znaš, baš mi žao. Da, Milan Ševo pita, kako komentarišeš ulazak Galenike u NFT? E, da, Galenika je ušla u NFT sa projektom koji se zove Goats. Pantenol Goats. Šta misliš o tome? Pa ništa, mislim sve najgore. Nećeš da kupujem onda Pantenol. Eto, toliko o tome. Kao šupci, ali niste mogli da se setite nečeg originalnijeg. Eto, to mislim u Galeniki. Pa verovatno nisu mogli da se setite. Pa mislim, sam im ja krivio. Ne, otpustite tog lika, u stvari, koji vam ješ. Kogod daje, razumeš, šta je zaslužio da gledaju. To je to, čuli smo to, idemo dalje. Mariče te pita, sad vratno neko provokativno pitanje, po čemu si ti bitan? Po ničemu. Ja sam bitan mami i tati, verovato svojoj deci, svojim prijateljima i po ničemu više nisam bitan. Sebi sam jako bitan, da se razumemo, i najbitniji, a njemu verovatno ne bitan. Dobro. Milan Ševo pita, ko je jači u svetu NFT-a, Gary V ili Teša Tešanović? Pošto smo videli da je Teša ušao... Pa Gary V je jači, ali Gary V je, mislim,
on radi pump and dump šeme, znaš, i ovaj, meni se ta braća Vajnerčuk nikako ne sviđaju. Da. Iako imam saradnju neku sa njima, preko ovog Frenchie Wolda, neki influencer circle, ali mi se u NFT space-u nikako ne sviđaju njihove akcije i to je to. Da, oni su drainovali bukvalno ono, jedno vreme. One... Ja sad govorio ljudima da to ne kupuju, da je to smeće, međutim, eto, kome poslušu, super, ko nije, opet dobro. Da, dobro, imamo jedno pitanje za kraj, a ono je onako možda jedno pitanje o budućnosti koja nas čeka u tom NFT svetu. Milan Ševo ponovo kaže, Alex kaže, odnosno Alek, da u NFT-u nema sisa i guzica. Sad ja sam malo prosti, izvinjavam se. Da li će se situacija po tom pitanju promeniti i kada? Šta misliš ti, kakve su ti prognoze? Pa menja se, sex sells, znaš, i već se menja, već u tom city, mi to zovemo city, crypto Twitter, znači imaš svoj redovan Twitter, imaš crypto Twitter. Ovaj, account sve više nekih guzica i sisa, znaš, u tom space-u, što se meni lično ovaj, sviđa, jer sam zdrav muškarac, s druge strane, ovaj, malo je to taj pollution, znaš, ovaj, konačno smo imali neki space, znaš, da se da stvarno seks nije prodavao, a sad, evo, sve se više dešava da imamo, ovaj, OnlyFans, kripto-influencerke. To je meni kao i dalje, ono vam pamet je light. Da, dobro, svako se snalazi na svoj način. S onim s čim ima. S onim što ima, tako je. Ako ima jedno i drugo, onda zašto da ne? Zašto da ne? Mislim, nisam ja ništa rekao loše. Ja samo kažem da svako maše s onim s čim raspolaže, razumeš, i to je to. Tako da, odgovor na pitanje je da, takva nas budućnost čeka, odnosno to je već sadašnjost. Tako je. Ja se nadam da smo mi malo uspeli da zagrebemo ispod tog pitanja who the fuck is Aleksandar Gligorić i da su ljudi malo ipak više saznali o tebi. Ukoliko zaista žele da te bolje upoznaju, mogu to da urade tako što će da te zaprate na bilo koji ili da me pozovu na ovaj telefon. Ili imate sad Aleko broj telefona pa možete da ga pozovete. Stvarno ja imam te situacije da ono, ja svima ostavljam broj telefona. Kao brate, ako ti nešto nije jasno, nazovi me pa ćemo na ruke. Eto tako. Tako da imate sve mogućnosti da saznate nešto više i ako želite da saznate ono što je trenutno negde najbitnija tema što se tiče trenutno Alekovog rada, to je NFT. Kurs koji su Istok Pavlović i Alek napravili, Goats of NFT, poručite, imate kod, discount kod, nst.drgcj i saznajte sve što vas je ikada zanimalo o ovome na jedan jednostavan način. Alek, hvala ti puno što si bio gost u mojoj emisiji. Hvala tebi, bilo mi je super prijatno i nešto, koliko smo mi pričali. Pa toliko pričamo, pola sata. A, pola sata. Pola sata pričamo. Osjećam se malo kao Between Two Ferns, ako znaš šta je. Znam. Jeste, ali ja izgledam mnogo bolje od hosta te emisije, ja bih rekao. Daleko, da. Da. Drago mi da se slažemo u toj oceni. Hvala vam puno što ste pratili našu emisiju. Pratite nas i na svim društvenim mrežama. @nst.drgcj, na Facebooku, Twitteru, Instagramu i TikToku. I uživajte u životu. A Alek i ja ćemo da nazdravimo za kraj emisije kao što mi kradimo. Živjeli.